očekivano, onako što bi se reklo za sve naše rate i za vas. Šta se desilo? A ništa, eto, drugo poluvreme, ne znamo ni mi šta se desilo, jednostavno. Neke stvari smo htjeli da korigujemo, otvorili smo im neke druge stvari, tako da šta se radi, pogodili su dosta šuteva, mislim svaka čast ovo što su spremili. Da. Ovo je podsjećalo na onu utakmicu u Beogradu za olimpijske igre, maltene su nas, da kažem, dobili na ili pa jeste, ništa. Uveli su nas u njihov ritam i to je to, sa puno pokušaja za tri poena, puno tog nekog ludila, backdoorova, tako da svakim čast čestitam. Hvala ti.